Sećate se kako smo definisali broj E, znači kad n teži beskonačno, 1 plus 1 kroz n pa na n. Znači to je niz koji konvergira ka E. A to je znači Eulerova konstanta i sad možemo da stavimo umjesto n da je prirodno, znači kad x teži beskonačno, 1 plus 1 kroz x na x, to je takođe jednako E. Dakle, to može da se dokaže preko teoreme o tri limesa. E dobro, znači kad imamo sada ovo, onda nije teško pokazati kad x teži 0 plus, da je onda 1 plus x na 1 kroz x, takođe e. Međutim, može se pokazati i nije trivialno, iako tako može možda izgleda, znači da kad ovde pustimo da x teži 0, da 1 plus x na 1 kroz x, da je to zapravo jednako e. E sad vidite, mi smo pričali o tome kako izražavamo neprekidnost funkcije preko limesa. Dakle, ima sad tu znači nekih uslova, ali ajmo da kažemo ovako vizuelno, prosto da vam bude lako da se setite. Znači, kad x teži a, onda zapravo f od x teži f od a. Ali to je znači kad je funkcija f neprekidna. Odnosno, neprekidna u a. E dobro. Znači, ovo je zapravo uslov neprekidnosti u tački. Znači, x teži a, f od x teži f od a. E sad pazite, znači, ako mi imamo ovde da ovo ovde teži e, to znači zapravo da 1 plus x na 1 kroz x teži e. Znači, ovo se dešava kad x teži 0. I sada, uzmemo neprekidnu funkciju, logaritam prirodni. I prođemo, znači, onda ln od ovoga mora težiti ln od e. Prosto zato što idemo, znači, u ovu tačku, to je tačka domena funkcije ln, i onda, znači, ovde može ln da prođe kroz ovo. Znači, zato što je ln neprekidna funkcija kao elementarna. E, dobro. I sad, znači, ovde možemo eksponenti ispred da izvučemo. Znači, onda je 1 kroz x puta ln od 1 plus x. Zapravo, ovo će težiti jedinici. To znači da možemo da definišemo novi limes, znači, koji nam je dosta važan. Znači, kad limes kad x teži 0, onda je ln od 1 plus x kroz x jednako 1. Vidite, znači mi smo zapravo išli, kad smo se približavali ovoj tački, onda neprekidnost znači, nam govori da možemo da prođemo znači, kroz ovaj ovde zapis. E sada, ovo je možda dobar trenutak da se pomene Heinova teorema. Hajde da naučimo ovu teoremu. Ja opet moram da privučem pažnju, kao i malo pre, sad ste već spremni. Tako da, evo još jedan bitan trenutak, znači Heinova teorema, mnogo važna. Dakle, imamo tačku nagomilavanja domena. E, i sad, ako je ovo granična vrednost, to znači da mora kad je xn bilo koji niz koji teži a, da onda f od x od n zapravo teži a. E sad, dobro, ovo je znači malo onako formalnije ispisano, nije ovo skroz lepo. Međutim, ajmo mi ovako za nas sa strane, nećemo pričati profesorima, nego prosto uzimamo sa strane niz i posmatramo šta se dešava, znači šta treba da važi. Prosto, kad x teži a, onda f od x očekujete da teži graničnoj vrednosti. E sad, ako je funkcija neprekidna, znači onda to bude f od malo a. E, i sad, vi hoćete i sledeće. Znači, Heine je dokazao sledeću stvar. Znači, da ako uzmemo niz koji teži a, pazite, niz tačaka, znači, ne pustim da znači, x teži a ovako, nego znači, uzmem neki niz tačaka koji se uliva u a. Onda mora i f od x n da se uliva u graničnu vrednost.
ali ovo mora da važi za svaki niz. I Heinova teorema je jako korisna, znači kad hoćete da dokažete da nešto nije, da prosto limes ne postoji. Naprimjer, gledajte, znači, mi kad pričamo o limesu, znači kad, kad n teži beskonačno, sinus xn kroz xn. E sad, znači, ako xn teži nuli, ovo ovde će težiti jedinici. Znači, prosto zato što znamo da sinus t kroz t, kad t teži nula, ide u jedinicu, to znači da je niz koji se uliva u nulu, da onda mora i za njega da važi ovo. I to mora da važi za svaki niz. E sad, na primjer, možete da računate limes kad x teži nula, uzmete sinus od 1 kroz x. E, pratite ovo, znači, treba da izračunate graničnu vrednost. Možda vam prosto nekako intuitivno jasno da ova granična vrednost neće postojati. Znači, x kad se približa nuli, to je sinus od beskonačno. I sad, sinus od beskonačno prosto ne teži nigde. Znači, sinus se jednostavno ponavlja periodično i prosto u beskonačnim vrednostima bit će divergenta. E, ali vidite šta možete sa Heinovom teoremom. Znači, prosto nađete dva niza. Znači, ako bi postojala granična vrednost, onda uzmem neki niz koji teži nuli. Znači, xn prim, uzmem da mi je 1 kroz np. Znači, to mi je jedan niz i uzmem drugi niz koji je zapravo 1 kroz np plus, aj nema veze, možemo uzmem samo 2np plus pi pola. Dobro. E sad, oba ova niza teže nuli, jel tako? Kada n teži beskonačno, ovo ide u nulu i kada n teži beskonačno, ovo takođe ide u nulu. Međutim, limes ovog niza, znači kada n teži beskonačno, xn prim, to jest, ajmo, to jest vrednost u tački, znači sinus od 1 kroz xn prim, to će biti nula, tako? Znači 1 kroz np, znači np, nalazimo se ovde, znači sinus toga je nula, a limes kad n teži beskonačno, sinus od 1 kroz xn sekundu, znači ovo će da ga obrne i sinus od toga, to će biti jedinica. Tako da imamo dva niza i za jedan niz, znači za ovaj niz, on se uliva u nulu, ali njegove vrednosti, znači sinus od 1 kroz x, znači 1 kroz xn prim, znači on se uliva u nulu, a za ovaj drugi niz on se uliva u jedinicu. I onda limes ne postoji. Znači, to je jednostavno dobro oružje da pokažete da limes ne postoji. Znači, pustite dva niza i oni teže različito. Zato što to je nekako i intuitivna teorema, pazite. Znači, prosto kad x teži a, kako god ja krenem, znači sa nekim nizovima i ulivam se u tačku a, onda moraju i vrednosti funkcije da se ulivaju u graničnu vrednost funkcije. Odnosno, kod neprekidnih funkcija bi f od xn moralo da teži f od a. Dobro, Heinova teorema, znači, to ćemo, kasnije ćemo više koristiti, ali ona se prosto ovako stalno javlja. E, dobro, znači, ovde smo dokazali da ovaj limes, on je jako značajan, znači, treba da ga uokvirite. I sad, ukoliko je u pitanju, znači, u opštem slučaju se radi logaritam sa nekom osnovom, znači, to je 1 plus x kroz x. E sad, ja sam vas učio kako ln je vaš omiljeni prijatelj, tako da ovde, ja prosto volim tako da radim, ja uvijek prelazim na ln, to znači da ovaj logaritam mogu da zapišem kao ln od 1 plus x kroz ln od a. To mi je zato što, sećate se onog pravila logaritam sa osnovom a od b, možete da pređete na drugu osnovu, je tako? Znači ovde prelazim na osnovu e i uzmem ovo kroz ovo. Ln od ovoga kroz ln od ovoga. I time sam prešao na drugu osnovu. To je zapravo ln. I ovde znači imam x i onda prosto ln od 1 plus x kroz x će težiti jedinici i ovde imam znači konačno 1 kroz ln od a.
Dobro, i to bi bilo u suštini, dobro, znači mogli bismo napišemo 1 kao ln od d kroz ln od a, što bi zapravo bio logaritam s osnovom a od d. To bi bio ovaj limes, ali prosto, kažem ja ovaj kraj sa ln-om i nema problema prosto i da se ostavi ovo, čak i možda i poželjno. Dobro. E sad, ajmo da vidimo šta imamo još. Imamo da ln od 1 plus x kroz x teži jedinici, kad x teži nuli. Dobro, znači opet imamo nešto se kreće ka tački 1. Sada možemo, znači, da uvedemo smenu, znači uzmemo t jednako ln od 1 plus x. I sad t će zapravo, zato što x teži nuli, onda će t da teži ln od 1 plus x, znači kad x prosto je, kad je blizu nule, znači ovo t teži, onda će i t težiti nula. Primijeti isto da se, da mi ne gledamo kad je x jednako nula, što znači da se ovde neće gledati kad je t jednako nula, znači kad je ovde baš ln od 1. To znači, to je sve ok. I ovde imamo, znači, t kroz, ovo je ovde, uveli smo smenu, znači ovo je x izražavam kao e na t minus 1. Ovo ovde će zapravo težiti jedinici, znači kad smo uveli ovo smenu. I primetite isto da pošto t nije nikad nula, ovo isto nemamo nikad problema sa deljenje s nulom. I onda možemo da okrenemo, zato što je jedinica u pitanju, u ovom obliku se češće sreće, znači kad je limes kad x teži nula, e na t minus 1, pardon, znači ovde je x, e na x minus 1 kroz x, ovo će biti takođe 1. Znači ovo je još jedan bitan limes. E dobro, imamo da izvedemo još jedan tako kratak limes koji je jako bitan. Znači, to je limes kad x teži 0, 1 plus x na alfa minus 1 kroz x. Ovo je ovde limes će biti alfa jednak. Sad, znači, ovo ovde uvedemo smenu, znači uvedemo da je y jednako 1 plus x, može zapravo, nema veze, nek bude y, posle ćemo se mi nešto dogovoriti, znači 1 plus x na alfa minus 1. Sad ovde možemo da stavimo y plus 1 je 1 plus x na alfa. Ovde možemo napadnemo logaritom, logaritam je bijekcija, je tako? Znači logaritam prosto čuva kad imate da je, ako x jednako y, onda je ln od x jednako ln od y i tu se čuva ekvivalencija. Znači, prosto zato što je logaritam bijekcija. I onda, znači, možete zaključiti ako su dva jednaka, onda su i jednake njihove vrednosti, što, često, što možete zaključiti zapravo za bilo koju funkciju, ali ovo nazad, znači, ako ln od x jednako ln od y, zato što je funkcija 1, 1, znači onda je x jednako y. Tako da ovo nam ostaje sačuvano, logaritmom smemo lepo da napadnemo ovaj izraz, znači ovde, sve je dobro definisano, što znači da je ln od y plus 1 jednako alfa puta ln od 1 plus x. Dobro, znači sad smo ovo ovde raspisali i znači onda zapravo alfa možemo da izrazimo kao ln od y plus 1 kroz ln od 1 plus x. E, i ovo je ovde limes, znači možemo da gledamo kao jedan limes kad x teži 0. E sad ovo će biti zapravo y kroz x, ali ako y gledamo ovu smenu, e sad ajmo da vidimo, znači kad x teži 0, ovde imam 1 plus na alfa minus 1, znači to će težiti 0. Y takođe teži 0. Znači ovde imam y kroz x, to je 0 kroz 0. I ovde, znači, šta ću da uradim? To je y kroz x, zapravo. E sad ovo ne bi trebalo se piše zato što je y funkcija od x, trebalo bi y od x. Ali dobro, nema veze, ajde, proći ćemo bez stroge formalnosti. Znači, ovde je y kroz x, e sad ću ovo da pomnožim sa alfa i da pomnožim sa 1 kroz alfa. A 1 kroz alfa mi je kad okrenemo ovo.
To znači to je ln od 1 plus x i ln od y plus 1. Ali vidimo kad x teži 0 da to povlači da y teži 0. Znači to smo pričali malo pre. E, i sad vidite, znači ovde uzmem ovo x sa ovim, to je znači teži jedinici, ovo ovde teži takođe jedinici i ostanem ovo alfa samo. To znači da je ovaj limes jednak alfa. Dakle, ovi limesi su jako važni, znači ove, zapamtite ovaj, znači to je ovaj limes, onda imamo znači ovo je ovde i ovo je ovde, znači njih zapamtite, trebaće nam za izračunavanje drugih limesa.